čupaš kosu. Pa smo što da radiš? Ne pušti. Pa boli me dupe više. Boli me dupe više da branim bilo koga. Šta je? Što ko košarka u tim papučama? To mi je zgodno, šta je? Šta se kazno, šta se kazno? Ma boli me dupe bre sad i za kaznu i za sve. Aj stavi ovo tamo na... Kapu. Da, idem se. Ejak, sve jedno. Ja ne znam sad šta je sa ovaj, ko je šta je sa ovim čovekom. Tek mi više ništa, sad mi ništa nije jasno ovo. O, kakav je ovaj čovek. Nenad, ništa mi nije jasno. Ništa života mi sad. Zato što je ćutao, zato što priča sa Ivanom. Ali vrlo razborito, vrlo razborito. A onda kad treba, bude mu. Da. I šta ja da mislim? I šta ja da mislim? Ne znam, vi ga poznajete, ne znam. Evo, ja. On svakako šuti pa šuti, šuti zato što nema stava. Da voli Miljanu, voli. E sad, jedino gdje je negdje ispao muškarac je taj moment tu, gdje je bio s tobom u toj situaciji. To niko ne priča o tom. Ovo Zorica je danas rekla, ja Zoricu volim, ali danas je pogriješila kad je to rekla. Što? Ljuta je bila ono, ali sama je rekla sada je pogriješila. Što se tiče tog, da nije to rekla, da je bilo to. To je što je bio u stanu, kakve to veze ima prvi čas, sutra pet sa majkom moje žene u stanu, pogotovo ako je takva situacija. Pa da. Tako da nema veze ovo, sad što se pravi ovo, nek se pravi, ali to... Što se pravi, pravi se zbog ovog sranja, ovog reality. Ti dobro znaš ko je. Ali on šuti zato što je on takav, to je već drugi problem. On kapira možda je dovoljno što vi znate da to nije tako, što... Ali to mora da se kaže. Isto kao i za sebe. Mića mu je to govorio. Moraš, on kaže, pa Mića, to nije tako. On kaže, Mića mu kaže, ali si na televiziji, sine. To što ga optužuju da je lažov, da je lud. Kaže, ti tebe optužuju da si lud, ti ćutiš, ti moraš da se odvrniš. On kaže, pa nije tako. Ali na televiziji si, sine. A ti prije nego što si ušla. Nije Tebica kriv ništa u ovoj celoj situaciji. Ali on je takav, on se izgubi za crnim stolom i ne ume da se odbrani. Razumeš? Ali on nije glavni krivac tu. Ti prije nego što si ušla. On je dobro pričao. I rekao je fino i glasno i jasno da je to glupost, budalašnja. Ti kad si ušla ništa više nije. Da mu je Mića skrenuo pažnju. On ima veliko poštovanje. Ima, pa do sad je imao. A danas mi je ono bilo čudno da ćuti da... Da sedi da će. Ta njegov sav karakter. Ali baš zbog toga je toliko i dobar. Ja bih ga, prosto ne može da se izbori sa pritiskom. I onda sedne i ćuti, takav je. I on mutavo. Sada ovdje pravi da se vas dvoje jedan od drugog slavite. Ej, ovdje se niče ne napravi neka... Tako, barem ja. Ima mene zapravo. Bomba i sve to, naravno, teško je snaći se u takvom ludu. A da priča sa Ivanom? Pa nije ono ću priči, to smo oni napravili da vam priča s Ivanom. Ba zbog toga, on je stao, ne smiješ ovo, ne smiješ ono. Pa priča, uneo se, pa jebi ga, ponesite. Možda on htio Ivanu nešto dokazati, razumiješ? A samo znaš kakav Ivan, on će te ubijeti u sve živo. Ja ne bih sela da priča za debilo mi ni slučajno. I onako ga mrzi. Kakva potreba da se ti ne mogu... Isto, on te druga. Pa misliš da nije Ivan tio da dođe do ovo? Da danas kaže, sjedio sam s Lepsom, sad, znaš? Ovo je tio. Pa da može sad to reći. Onaj radi promišljeno 10 dana unaprijed sve. Ti to najbolje znaš. Skinula sam pola. Mama, pola sam skinula. Nenad ide kući, zato što je žestoko kažen. Ne zima napadnje krti jedan. Jedan, pa vidiš, ja otišao po jaknu. Koga bio po uši da priča, on napolje, kad zna da se to kažnjava. Ide kući. Nema šta da traži ovde. Nema šta da traži ovde. Što si pričao? Šta sam pričao? Pa sve si pričao za Dejana. Šta? A šta sam ti ja pričao? Sve si rekao. Tebica. Šta i kako je?
Pa kaži šta sam ti rekao, ma pričaj sad slobodno. Da... Dobro, evo, da pričam. Pa pričaj. Video se sa Dejanom, kaže, ne znam da li se video. Verujem da se čuo da se video teško. To je moje mišljenje. Nijedno rekao mi je prvo da se video s Dejanom. Nijedno. Drugo, nijedno. Pa ako hoćeš da pričam, otvoreno. Ajde. Pričaj, pričaj. Evo. Drugo, da se sklonim od svih muškaraca. Da me povezuju sa dva muškarca, neću reći koja. Zvezdana mi bilala. A šta tebe briga, koji ti kurac Zolo. Tebi, Aleksandar, teraš me da zidu? To nije Dejan rekao, to sam ti ja pričao vamo na zidu kad smo sedeli. Kad bre na zidu? Kad smo sedeli, ne na zidu, na klupi ovde. Kad tu, si rekao šta će meni da pakuju, kad sam ti ja rekao mogu da ti pakuju priču sa bilo kojim muškarcem, tako? Rekao si mi. Batali se muškarci ne ovakvim rečima, ali ono kroz redove. To se, brate, čulo i snimilo, bebice. Idi kući, skini bubice, idi kući. Pa deda ide kući. Idi kući. Ja možeš da ideš kući? I da se ne vraćaš ovde? Kad budem normalno, neću se vratiti. Šta? Kad budem normalno, neću se vratiti. Daj, bebice, ja možeš da ideš? Pa deda neka ti daje pare. Pošto je pobedio, ima novac, neka ti da Dejan, ajde, idi kući. Ma niti je vidio, niti je čuo Dejana. Niti je on to rekao. Ali opet, ja kažem, ja sam rekla, on može da unese dezinformacije. Kao što je meni rekao da je Milica umešana u aferu Kovčeg i tako dalje. To nije bilo tačno. On može ovde da unese informacije i dezinformacije. Možda su to dezinformacije. I ima pravo to da radi. Ja sam ti ja rekla nešto? Ne. Hvala. Ja ti se ti čuo s Dejanom. Kad smo dolazio ovamo za ome. Šta kad? Kad sam dolazio ovamo za ome. Kad sam dolazio ovamo za ome. A ovo gde ovamo? A ovo u Zagrebu, taj dan. Šta te zvao? Deo. Pa dobro. I to ti rekao? A nije mi rekao to. Nije mi on to rekao. Ja šta je meni Dejan rekao, ja to njoj nisam rekao. Pa znači ti si mi rekao dezinformacije? Ja sam ti rekao kad si ti pitala šta mogu da ti pakuje. Ko bre da mu i pakuje? Ne, to, ne, gledaj. Ko da je pakuje? Šta? Ko? Stani da kaže, ti si rekao dezinformacije, jel tako onda meni? Pa dobro, eto, rekao dezinformacije, nije mi rekao informacije. Ali je kažnjen. Pa naravno. Bez obzira. Šta god da priča, da iznosi iz ponog sveta. Jel da ide kući najbolje? Za šta sam? Nema šta, po šta će prođi to, šta će da je. Možda ide kući. Što ne može, neka ide kući. Ne može njoj bebica da daš. A ja ti kažem od koga počinješ... Što ne može, neka ide kući. ...nego sa muškarce, da se toli muškarace i cela priča. Neka ide kući. Ne ide. Nije joj sigurno rekao Dejan bebici da kaže bakši da je zaljubljen u mene. Ne, to on... To je sigurno nije rekao, to je onaj... Ma može da mu kaže da ide kući? Nije joj sigurno rekao Dejan da kaže Saueru da stavi Alex... Pa za Džabić da bude ovde. Za potrčke. I za Milana što je pričao za Džabić da bude ovde. Nije joj sigurno rekao ako ona bude gazda da ih stavi. 10.000 eura je unošenje informacije. 10.000 eura. Bebica je ometen na svoj način, a ne može da sve bebica biti krije. Ajmo sad na bebicu sve slomiti. Neko pravi joj ovde mimo bebice. A da neko si ona. A ona, naravno. Ali svako je povezuje s tobom, Zorko, jer je cijel dan sa tobom i priča tebi... Hajde sad beži, kao što si beži u prethodnoj sezoni. A gde da beži, Miljana? Pa hoće da se slika, hoće da bude u temi, hoće da ga narod prepozna, zato je došao ovde. Ne lupaj, bre, molim. Zato je došao ovde. Meni se više ne obraćaš. Nemoj da lupaš. Ne obraćaš mi se više. Jel on znao da je unošenje... Naravno da je znao. Bilo kakvih... Naravno da je znao. Ali Marija, vidiš da je on meni uneo dezinformacije. Znači, to može da radi. Ne može. Svakako je kažnjivo. Ma ja ne verujem uopšte da se čuo s Dejanom. Meni je rekao da se video s njim. On sad kaže da se nije video nego da se čuo. Pa vidiš da je uneo dezinformacije. Što je, što može da radi? Što može da radi, razumiješ? Jeste to loše po mene, ali može da ustane da radi neko sad da kažem, ja uđem kasnije i kažem u, Miljana, moraš da se skloniš od Tamaris, znaš šta ti radi. To nije tačno, na primjer, ali ja to uradim da bi to ne postavljala. Nije rekao, nije rekao. Spomenuo ni Aleksandra. Ne, mi smo se videli zajedno kad je ona ulazila. Ko se videla? Sa Dejanom. Ne kad sam ulazila, nego kad sam bila gost u studiju. Kad si bila gost u studiju, da. I ništa dečko nije rekao, popio kafu s nama. Sedeo, otišli smo u studio, rekao koji je poklone i kupio i to je to, ništa. I pitao kad vi ulazite, jednu reč nije rekao. To je bilo kad smo bili u Beogradu, u stvari, kad si ti gostovala u emisiji. Sve je rastorio. Sve je rastorio. Da, još sad nam ulazila kako se ponaša.
Iz njegove gluposti. Došao je drugi u duhini poštena, što ti da pobeda, ja kome jedan. Hajde, molim ti kući, hajde, molim ti kući, hajde odmah. Glupi. Hajde odmah, hajde odmah. Hajde kreni, daj mi bubicu i kreni, hajde. Hajde odmah idi kući. Ne znam još koji kurac to vodi, Romirica. Hajde, idi kući, skini bubicu, idi kući. Skini bubicu, idi kući. Nemoj da ga tereš. Nema šta da traži ovde. Pa nema šta da traži ovde. Izbacit će ga posle 5-6 meseci, izaći će bez dinara i to je to. A boli te uopšte. Skini bubicu, idi kući. Što ne možeš da, pa zato što si bio na polju 9 mjeseci s njom, eto što ne možeš. Znači, ko tebe je bio u kući, što mu tad niste rekli bio u kući? Rekla sam mu i tada. Za tvojom hlapicu. Zato što je glupo, ne znam šta se, kako se, šta se radi i kako se radi. Ne mogu da pomislim da je to namerno uradio. Ma šta, pa ništa, šta namerno uradio? 10.000 evra unošenja informacija i dezinformacija. I to ti kažu kad ulazak, nemoj da si izneo neku informaciju. Pa je mu rekao neko? Naravno da mu je rekao. Naravno i meni su rekli, naravno da mu je rekao. Ajde, molim ti neka ide kući, ide me na živice. Ajde, ma šta te briga, pa nema šta, gotovo sad. Dobro, onda mu kaži meni da se navraća. Nije on prvi ni poslednji. Da nemamo više nikakvu komunikaciju i to je to. Koji dođe i kaže nešto. Da li je istina ili laž, nije bitno, ali bitno je da unese nešto. Reko ovaj ovo, reko ti Dejan ovo i odmah se kazne. I sad su drugi pazu ustaju danas. Mene nijedan muškarac ne interesuje, do kraja realiti, ja neću biti ni sa kim. Da. Nije ništa rekao. Ali o to se priča. Da, zbog toga. Pa šta hoće? Ušla se osoba iz spoljnog sveta, rekla su mi... Rekla su mi... Hajde, idi kući. Šta? Nemoj da sediš ovde za džabe, idi kući. Remetiš i mene, idi kući. Koliko meseca je do jula? Do kad? 8. Do jula? 8. Pa dobro. Za 6 meseci će uzme pare i gotovo. A što je napravio drugu stvar? Razumeš, pomeri nogu na tamo. Da. Zini da ti kažem.